To je sve neke sada 2-3 minute bilo. Glavno, blato je krenulo u kuću, a ispod nas dole na donjem spratu je bilo moj brat i nevjesta. Tako da sad ne znamo mi šta s njima dešavalo. Ovo znam šta ja, mi smo na spratu pa znam šta se gore dešavalo. Kako je išlo blato, držali smo vrat, ali već je kroz kuhinjski prozor probilo, tako da je ova vrata od dnevnog boranka i kuhinje probilo. Tu da je blato išlo sve negdje do prsa, samo su rekli majci ne izlazi. Tu negdje do prsa došlo blato i samo je onda puklo sve.